Ćao svima! Evo danas, lep je dan pa da iskoristimo da posadimo lukovice narcisa koje smo inače još letos izvadili iz bašte u kojoj smo ranije sadili i sad planiramo da to presadimo ovamo u dvorište. O lokaciji ćemo posle da vidimo gde ćemo tačno. A hajde da pogledamo kutiju gde smo čuvali do sada. Ona je bila smeštena, evo je kutija. Smeštena je bila u podrumu, na mračnom, suvom mestu. I da vidimo da li su se očuvale. Ja sam ih, možete da pogledate video ispod ovog videa, link zapravo da kliknete ukoliko želite da vidite kako smo sačuvali ove lukovice. Znači, ređala sam ih, isto pravila neku vrstu lazanja stila. Između papira sam ređala jer nisam želela da se slučajno zaraze ako se nađe neka koja je oštećena ili pokvarena. Međutim, mislim da su se fino one održale. Nije do duše to ni bio neki dugačak period od par meseci. Od jula, avgusta do sada. Sada je novembar. Nemam blage veze koja je lukovica. Samo da pogledamo da li su sve u redu. Evo i to da snimimo. Glodari nisu zainteresovani za narcise, čak i za biljke, oni beže od toga, tako da je narcis i korisna biljka koju možete da posadite u vašu baštu. Sad ćemo da vidimo kako ćemo to da izvedemo. Vjerojatno ćemo ovo sve da prespamo u kutiju i da ih onako nasumice ubacujemo pa da imamo jedan veliki miks u bašti. Imam narcis ambon koji se zove. On ima dupli cvet koji malo podsjeća i na božur. Krem je boje, spoljni deo, a u unutrašnjosti ima dosta fragmenata žutih, onako jarko žutih, tako da je vrlo atraktivan cvet. Zatim imam Florentin Sophie, isto u aprilu raste, malo je niži, 30 cm mu je visina. Zapravo je beo cvet, a unutrašnjost mu ima tu čašicu unutra koja ima svilenkastu, onako pink boju, tako da je jako lepo kombinacijama s nekim ružičastim cvetovima. Zatim imam narcis mali, mislim da se čita mali, nisam sigurna. Takođe cveta u aprilu, 40 cm raste u visinu. Ima krupan cvet, spoljne latice su mu bele, centralni deo je žut, a ka ivicama ta boja prelazi u neku nežno roze boju lososa. Regeneration je skroz onako vesel, žut, razigran je. Zapravo na jednoj stabljici može se naći i 2-3 cveta, možda čak i 4. I on malo kasnije cveta, krajem aprila. Ice Follies je još jedan, mislim da njega baš imamo ovde kod nas u prodaji često. Kad kažem da je krupan cvet, zapravo mislim da može da dostigne i veličinu od 8 cm do 10. Ali, kažem, sad sve vjerojatno zavisi na kojoj poziciji smešten, da li je baš na suncu ili tako da vidjet ćemo kako će ovde biti. Centralni deo ovog cveta je žuto krem boje, a prati ga krem bele latice i jarko limun žuta čašica koja bledi tokom vremena u neku bledo krem boju. I on je malo viši, on može da naraste 45 do 50 cm, a ranije cveta krajem marta, početkom aprila. I imam nekih isto vrsta koje su bile smeštene u jednu kesicu, zvala se Double Mix, tako mi je ostalo zabeleženo, sad ne znam tačno koje su to vrste, vidjet ćemo. Sa mnom danas u bašti Buffy koja neumorno žvaće i dodaje svoju čutlu. Okej. To smo rešili. I imam 2 baštovana spremna za pomaganje. Ste spremni? Hoćete da ubacujete vi? Ja da iskopam rupe, a vi da ubacite. Sada vam kažem kako ćete da ubacujete u rupu. Ubacujete u rupu ovako. Znači ovo ide gore, a ovo dole. Znači kad mama iskopa rupu, vi ubacite ovako. Važi? Dobro. Tara, jesi razumela? Da. Mislim da ovako. Da, tako da stoji u rupi.
i onda zakopamo. Ništa, idemo na ovaj posao. 100 krupa treba da iskopamo, da znate. Ajmo. Ajde ti zakopam. Ima još 2. Možeš malo da uzmeš i on, tako. U zemljicu stranu. Sadilice za lukovice. Treba kupiti. Vi ste moji baštomani. A ti je možeš da kopavaš, ajde ti. Što je kao mekša. Zakopala sam. Ajde, Tarka. Bravo. Ti zakopavaj. Ovo mora da je lešnik. Mora da je. Parice, pazi s tim tvojim lopatom. Parice, jesi stavila tu lukovicu? Dobro. Stavila si. Težak je baštomanski život, težak. Zapravo nam je svanuo drugi dan. Juče smo imali neki prekid. S tehničkih razloga morali smo da prekinemo snimanje. I danas ćemo da nastavimo. Nije nam još puno ostalo. Sad ću vam pokazati koliko. Ovo još samo to. Smo spremni. Dakle, ideja nam je u ovom delu da kroz ovakvu zivicu posadimo narcise, tako da, šta znam, da deluje onako kao neki prirodni tok tog cveća kako ulazimo ovde i da tako se malo leluja levo-desno po ivicama i nadam se da će tu i da se ustale te lukovice, da će vremenom da se razmnože i da ćemo imati cveća sve više i više. Ovde smo sve ovo juče do ovog dela gde se ulazi sadili, zatim smo i ovde oko ovog drveta. Sad vidjet ćemo kako će tu da se primi, tu je svuda neka polusenka.
tu smo sadili, tako je. Sa druge strane smo takođe. Pa sve tamo do ove male hortenzije koja je tek posađena. Pa trenutno baš ne izgleda kako treba. Ovo jeste onako malo mukotrpan posao jer vas očekuje dosta kopanja, naročito ovom lopaticom ako kopate bez one sadilice. Rezultat će biti tek za koliko? 4 do 5 meseci. Tako da to jeste malo onako, kako bih rekla, malo je teško izaći napolje i naterati sebe na taj posao, ali mislim da ću se radovati ovom i neću zažaliti u proleće kad dođu cvetovi. Mislim da ću tad biti vrlo srećna što sam izašla. Ali svakako izabrala sam baš lep dan, period. Nismo se ni smrzavali, kažem, deca su uživala, sadila su s nama. I to bi bilo to za danas. Hvala vam što nas pratite i vidimo se ponovo uskoro. Ćao!